Značaj informacija u modernom dobu je nešto o čemu ne treba posebno pričati. Pa su teme vezane za zaštitu i bezbednost veoma bitni aspekti informaciono-komunikacionih tehnologija. Tako su informaciona bezbednost i upravljanje podacima bili jedna od centralnih tema ovogodišnjeg ISEC-a, Međunarodnog sajma bezbednosti objekata, infrastrukture, lica i poslovanja, koji je održan od 2. do 5. novembra u hali 3 Beogradskog sajma. Kompanija koja važi za lidera na polju informacione bezbednosti je svakako Symantec, a njihov lokalni partner, firma Net++ iz Beograda, u fokus svog nastupa na ISEC-u stavila je Symantec DLP rešenje, odnosno rešenje za prevenciju gubitka podataka. Osnovni fokus ovog puta je na DLP-u, zato što je DLP nešto što je nova stepenica, predstavlja novu stepenicu u razvoju i implementaciji informatičke sigurnosti kod nas. Do sada je fokus bio na osnovnim nivoima zaštite informacionih sistema. Došlo je vreme kada treba razmišljati o nekim naprednijim nivoima zaštite. U ovom slučaju je DLP, odnosno zaštita od odliva bitnih podataka iz firme, odnosno kompanije. Prethodnih godina prevencija gubitka podataka bila je nešto sa čim korisnici u velikoj meri nisu bili upoznati. Ipak, zahvaljujući pre svega edukaciji tržišta koju kompanije poput Net++ preduzimaju, čini se da se situacija polako menja. Svest postoji za sada, ali da bi se implementirala ta informatička sigurnost, odnosno zaštita podataka, potrebna su i pravila. Da bi se donela pravila, to je dug proces. Dug proces koji traje, mi imamo nekog pomaka, trenutno kako stvari stoje kod naših korisnika, security odeljci u samim IT delovima firmi razmišljaju o tome, prave planove i verovatno u narednih 3 do 5 godina će to stvarno zaživeti. Na ovogodišnjem sajmu ISEC predstavilo se više od 180 svetskih poznatih brendova kroz izložbeni i stručni prateći program. A pored informacione bezbednosti, sajam se bavio i temama korporativne i industrijske bezbednosti, integracijom bezbednosti upravljanja objektima i poslovanjem i ulozi koju visoke tehnologije imaju u funkciji javne i privatne bezbednosti.